I paratnja ljudi, dobro došli u novu epizodu. Danas ćemo igrat Danas ćemo igrat Funrun 2 i izašao novi upgrade. Odin climbed. Dakle, ovo su dva, ja mislim da imam još nešto. Plus, ajmo. Neće niko javiti. Idemo dalje. Kuća, okej. Sad je snijeg, većina će biti tu. Ajde. Tako. Živo sam ovak. Četvrti, koliko ovo nisam igrao. Bog te mazo. Koliko ovo nisam igrao, ljudi moji. Idemo tu. No, valjda. Što me pogodi? To povuklo ga je. Idemo. To. Fucking. Zašto treći? Upitnik. Illuminati može. Okej. Što? Vodeving, okej. Kapa. Idemo. Sinoć je bila na gostina se pušla varno, i nje palo. Mene auto vani. Vikinga. Ne, troši stvari. Idemo kuća. Tako je. Ne mi reci, radi vas, kaj, za dotek nove godine? Atra, yes. Ima. Čekaj, što je ono bilo kuća? Arena Play No. Da vidim što je to. A ne. Neću. Možemo drugi meč. Idemo snježni bajom. Svi. Fucking futter. Moram bit. To. Da šorila. Kako mali prevarant. Prevarant. Nećete vi Borka prestići Borko. Drugi. Dakle, prvi sam. Sad sam. To prvi sam. Ja ga sam ošao, nije se izmijenjala čudo jedno. I neće niko doći. Odgovornosti, ti sam znaš šta je. Kaže pare, pa šta je pare? I to bi bio to. I papa kreativity.